U okviru projekta Ministarstva prosvete podrška digitalizaciji škola u Srbiji, Pirotska gimnazija je jedna od prvih škola u našoj zemlji koja je dobila vrednu donaciju u vidu 10 računara i prateće opreme. Donacija je prošle nedelje stigla u gimnaziju, a oprema je već instalirana. Posebno je značajna za funkcionisanje novog odeljenja za IT sektor. Tokom vikenda su se angažovali svi profesori informatike, instalirali sve potrebne programe, sigurno će biti potrebe da se još nešto instalira. Najbitnije je to da ćemo bez problema moći da realizujemo nastavu iz ovih predmeta, iz stručnih predmeta pre svega, s obzirom na to da su učenici za sve te stručne predmete dele u dve grupe. Nastava se paralelno odvija u dve učionice iz istog predmeta. I mislim da će to zaista pomoći deci koja su izuzetna. Odeljenje za IT sektor za nadarene učenike je novina u školi. To iziskuje stalnu edukaciju profesora koji im predaju. Bez obzira što su, znači, oni svi stručni u svojim predmetima, ali radi se o novim disciplinama, o nečemu što se iz dana u dan menja, osavremenjuje, tako da naši profesori svakog vikenda, a i tokom novembra i tokom decembra meseca će prisustvovati specijalizovanim obukama. To se u stvari radi sa svim profesorima koji predaju stručne predmete u ovim odeljenjima. Prema prvim pokazateljima, otvaranje odeljenja za IT sektor u gimnaziji predstavlja pun pogodak. Učenici su zadovoljni svojim izborom. Čim sam čuo da se ovo odeljenje baš otvara 2018. godine, hteo sam da ga upišem, zato što to obezbeđuje budućnost i prohod za inostranstvo. To je prvenstveno nešto. U suštini smer sam izabrao zato što je računarstvo budućnost i sve grane privrede se zasnivaju na računarstvu i informatici. Časovi su podeljeni na teoriju i praksu i podeljeni smo u dve grupe, što nam mnogo znači, jer lakše učimo i imamo više vremena da pitamo nešto. Podsećamo da je interesovanje za ovo odeljenje bilo veliko. Od 53 prijavljena kandidata, njih 23 prošlo je testove i oni su učenici ovog odeljenja.